tužno to kad vidiš sebe, svoje ime i svoje prezime na spomeniku nestalih. Patna sudbina Senide Bećirović, devojčice nestale tokom rata 1992. godine. Vojnik me jedan našao na zgarištu. I dao ženi koja je pristala da bebu prihvati. Doznala sam neke stvari u vezi majke i sestre. Postoji izgleda mogućnost da su žive. Ja mislim da bi ta mala mogla biti živa. Ja ništa ne znam dalje kako je, šta je. Da neko uzme onaj mitraljec pa da me samo ovako istrašiš. Nikada, nikad. Tad u Vlasenici, kad je ona donešena, i sestra ju, obje. Ne znam više ko priča istinu, ko laže. A sad hoću da mi razjasnite neke stvari.